Moram da priznam da uglavnom kad mi se ne sviđa neka pesma i kažem mu to, prvo ne prođe dobro, prvo bude to malo čarkica i onda posle on spusti loptu, kao razmisli, aha, ok, pa možda sam u pravu nešto, ali što se tiče kritike, sa moje strane, kad mu ja kažem da mi se nešto ne dopada, ne prihvati je lepo. Kako on reaguje na tvoje kritike? Jel mi je i prošli put rekao da si zapravo ti njemu najveći kritičar? Pa zato što ja izgleda, mislim, tu sam sa njim po cijel dan, svaki dan i onda kad odslušam nešto ja stvarno mogu da mu kažem ovo mi je super u tvom fazonu, ovo mi je suviše mlako za tebe. Jer ipak on nije onako, da kažem, lala lala, ipak je on malo onako grublje je sve to i glas mu je drugačiji, bar ja tako doživljavam. Tako da, pa ne znam, nekad se posvađamo, nekad bude jedno, dva, tri sata nepričanja, pa posle se pomirimo, sve bude okej. Ko prvi krene sa izvinjavanjem? A moram da priznam da uglavnom je on. Ili to bude onako suptilno, jesi gladan, jesi gladna i onda nastavimo sve normalno. Hrana rešava sve. Pa uglavnom, hrana da. Piće, hrana da. Kakav je Ša privatno? Šta je ono što ne znamo o njemu, a mediji možda predstavljaju drugačije? Pa mislim, on je u suštini isti, ne menja se, samo što on dobije neki sjaj kad stane ispred kamere, valjda je od detinjstva, on je klinac bio kad je počeo sve sa Šajlom i sve to. Tako da on se lepo osjeća ispred kamere, koliko se, na primjer, ja lepo ne osjećam ispred kamere, on tu zablista, ali on je dobar dečko, moram reći možda čak malo, on je i povučen, on nije baš da voli toliko, nije asocijalan, ali nije on toliko, ne voli, na primjer, poznata mesta da se pojavljuje na takvim mestima, ne voli, ne znam kako da objasnim, javna ličnost je, a u stvari je normalan čovek, potpuno, apsolutno normalan čovek, kao i svako drugi, kao ti i ja, na primjer, potpuno. Kako je biti žena poznatog repera? Kada, u kojim trenucima je naporno, u kojim trenucima je sjajno? Pa ne znam, ja sam nekako navikla da živim, mislim, ja sam to prihvatila od starta kao njegov posao i ne vidim ja tu nikakvu razliku između, na primjer, tvog, mog i njegovog posao, to je njegov posao. Naporno je, na primjer, ja ne volim ovu, da se ja pojavljujem uopšte, i ono kad je bio u zadruzi i sve, morala sam da ispratim, sve to normalno da se pojavim, ja ne volim taj deo, meni ne treba, ali mislim, njegova sam žena, moram to da izguram najbolje što mogu, ali pa ne znam, okej je, pa lepo je, ja verujem da bi se dosta ljudi menjalo sa mnom. Zbog čega misliš da njega popularnost nije promenjala tokom svih ovih godina? Pa prvenstveno zato što ima normalne neke ljude oko sebe, on se druži sa ljudima sa estrade jer ih je mnogo ljudi je tu i dalje, da kažemo, aktuelno, neki više nisu, a bili su, na primjer, u vreme kad je on počinjao, ima neki normalan krug ljudi oko sebe i pa ne znam, možda zato što je tu na sceni od kad je dete pa je nekako odrastao tako uz to, ne, verovatno zbog toga. E sad, moraš da nam otkriješ jednu manu koju bi volela da Ša promeni. Manu koju bi volela da promeni? Toliko ih je. Imamo vremena. Čekaj, samo da smislim neku koja mi je baš. A dobro, on je dosta toga promenio, znači što se tiče onako onih sitnih stvari kod kuće i sve to. Čekaj, moram da razmislim. Moram da se setim nečega. Nečega baš dobro. Da bude nervozan u saobraćaju, na primjer. Mislim, i ja sam, ali on je baš nervozan u saobraćaju, da. Kako brakovi opstaju, s obzirom da, evo, svedoci smo da pogotovo javne ličnosti imaju taj problem da retko ko ne razume posao svog partnera i da tu dolazi do raznih, loših situacija, dolazi do razvoda. Kako ste opstali i kakve to kompromise ste pravili da bi Pa mnogo kompromisa, mnogo strpljenja, mnogo truda, sve, mislim, nazvali smo dve različite ličnosti, on je neko koji je iz javnog sveta, ja sam bila neko koja je sasvim sa strane, e, jedina stvar koja je nama tu slična, pošto sam ja dizajner inače, po struci uopšte o salon i sve to je kasnije došlo čisto ovako usput, a on je, da kažemo, bavi se muzikom, pa imamo tu neku liniju da smo umetnici oboje. Pa, verovatno smo se tu negde našli, neke stvari su nama normalne, koje možda drugim ljudima nisu, eto. Ali svakako radi trud, i strpljenje, i kompromis, i ma svašta. Bila je jedna faza, pogotovo pomenula si već reality, bila je faza gde su mnogi mislili da
da to neće izaći na dobro kada su mu i neke priče pakovali. Kako si se ti kao njegova supruga nosila sa tim? Ja sam se loše nosila sa situacijom da oni počinju od njega. Mislim, mediji gledaju, guraju priču koja im ide. E, ali meni se, na primjer, nije svidjelo što su oni počeli njega da predstavljaju kao nekog potpuno drugačijeg čoveka. On je dečko tu iz kraja, mislim, iz blokova, tu je odrastao. Ne može on sad da se izražava, ne znam ni ja kako, on je ovaj, kako se zove, normalno biće. Oni su počeli od njega već da prave neko kao, ne znam, polunasilnika, pa su krenuli kao da je zao nekako čovek, da on sad tu ne poštuje porodicu, mene i to. Mislim, ja sam 100% sigurna da se ništa ne bi desilo. Ja sam ušla, to su ljudi pogrešno protumačili o moj ulazak. Moj ulazak je bio prvenstveno, zato što je to tad bilo potrebno, a on je mogao, da nisam provorila reč, on je mogao po moje faci da primeti, na primjer, da ne ide, meni je bitno bilo samo da to ide u njegovu korist, da ne bude napolje, da on je javna ličnost, on živi od toga, on živi i od medija i od muzike i od nastupa i od svega, mnogo je bez veze da on ispadne sad nešto što nije. Eto, mislim, nadam se da sam lepo objasnila, ja se baš ne snalazim, da.